sam Aida i volim život zato što koliko god bio današnji dan loš kao što ovaj kišoviti, jutro mijenja sve. Ćao, ja sam Milica, 25 godina sam iz Beograda i volim život jer putujem sa Aminom i Aidom sa kompleksi, pa sam skoro. Ja volim život znači nije. Ja sam Timona Divovska i ostakam života zašto samo pravo da mi biti dobro. Ćao, ja sam Aleksandar iz Makedonije. Zašto volim život? Volim život po mnogo stvari, ali ovih zadnjih dana je upoznao sve stare, je li tako? Ja sam Žarko i ja sam kao život da sam samo zaradim. Zdravo, ja sam Vekil. Volim život zato što je, hajmo reći, nepredvidiv i svaki dan nosi neke nove izazove s kojima se trebamo susretati. Ćao, volim Mirka, volim život, Bog dao lijepo stvari. Ćao, ja sam Elma i volim život zato što znam ujutro kad se probudim, sunce budno i čekam. Ćao, ja sam Amer, ja volim život zato što mi je Bog dao lepu, živu, jelu. I volim život. Volim život. To sam kao život da... Volim život. Ćao. A šta ti više snimaš?